Braćo i sestre, često mi Srbi kažemo za nekog sveca slava mu i milost, ali to je pogrešno. Šta će svecu milost? On nije ništa pogrešno uradio, zato je postao svetac. A slava, slava je samo Gospodu Bogu. Tako da, kada kažemo za nekog sveca slava mu i milost, svako od hrišćana treba da zna da se to ne govori. A kako se onda govori svecu? Daću primjer. Vasilije Ostroški, moli Boga za nas. Sveta Petko, moli Boga za nas. Sveti Nektarije, moli Boga za nas. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Pozdrav od vašeg brata, Dejana Stankovića, Kraja.